Naravno da mi je žao, tu sam i moja majka rođena Nišlijka i deda i mislim, otkad znam za sebe, znam za te platane i za ove jelkice i sve to je mnogo teško, zaista. Ajte, molim vas, pa zašto? Ako je u funkciji, pa ništa. Ima da izmenimo ako treba sve što je u datom trenutku bilo boljno, a posle nepovoljno, zašto? Oni koji dođu tu na vlast iz nekog drugog mesta, njima možda to nije bitno, ali nama, da kažem, rođenim Nišlijama, i te kako je bitno. Ali ovo je 21. vek. To je vek promena. I ako je reč promena, ja sam za promenu.